Tatjana Kulić bila je očajna zbog odluke Nenada Macanovića Bevice da samo inicijativno napusti reality show program Zadruga. A sada je isplivao snimak u kome vidimo da je i ona van velelepnog imanja. Bevice i Miljana su se šetali jednim tržnim centrom, a u jednoj od radnji su se dugo zadržali. Ona je gledala stvari na popustu, a Bevica ju je sve vreme pratio u stopu. Klip je odmah postao viralan, a komentari se samo nišu. Kako je sa Bebicom u šopingu, ne razumem, ona je napolju. Miljana radi šta ona hoće. Pobegla je iza Zadruge da bi bila sa Bebicom. Diskvalifikujte je. Koristi očevo loše zdravstveno stanje da izlazi kad hoće u spoljni svet. Samo su neki od komentara. Poznato je da zadrugari nemaju dodir sa spoljnim svetom, osim poklone i stvari koje dobijaju, pa su mnogi šokirani gore pomenutim prizorom. Mnogi spekulišu da je Kulićeva napustila imanje kako bi bila uz oca Sinišu koji kuburi sa zdravljem, pa iskoristila priliku i videla svog bivšeg momka.